situacija da smo mi u Slovačkoj, on je u Košicama, ja sam u Trnavi i da meni zvoni, Vermezu zvoni telefon i da ga tadašnji selektor pita kakav je Nemanja Matić i on mu kaže, nemam pojma, evo ti Bora, pita njega i ja mu objasnim da je najbolji igrač mladi, da hoće da Slovaci da ga uzmu i on kaže, ajde nazovi, pitaj ga hoće da igra za nas, za Srbiju. Ja sam ga nazvao i on kao, ajde brate, nemoj to da mi pričaš, ovo ono, ja rekao, pa samo reci ili hoćeš. Sutra mu je stigao poziv, sav je bio srećan, ne može da veruje. Došao je ovde, odigrao 2 utakmice, oduševio je, otišao je na evropsko prvenstvo. Posle toga dao je gol Italijanima. Na toj utakmici protiv Italijana je bio Carlo Ancelotti, koji je rekao, Nemanju hoće u Chelsea i Nemanja je tada otišao u Chelsea iz Košica. Nikad nije igrao ni za jednu mladu, omladinsku, kadetsku reprezentaciju. Niko nije znao ko je Nemanja Matić. I na kraju je dečko napravio karijeru.